I sve ekipa, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, nismo doma, a radimo tematski video, zamislite vi to. Uglavnom, nalazimo se na košarkaškom igralištu na kampusu i nije da nas apsolutno svi s prozora gledaju, ali šta je tu je? Eno neka uči. Eto neka uči. Por neko. Uglavnom, tu s nama su kao što je da nas Lana i Leana, a iza kamere je Pave, koji će nam postavljati pitanja, koliko dobro one mene poznaju, to sam već vidjeli po naslovu, tako da ja ne dužim, ajmo mi odmah krenuti s pitanjima. Pave, let's go. Dobro, krećemo s nekim malo basic. Ajmo. Ajme, meni neću ga znat, već vidim. Ajde, datum rođenja. Čeka, ovo sam uvjerena da znam. Datum i godina rođenja, ali tako, znači dan. Da. Napisala sam sve. Mislim da je to basic pitanje, zato što mi je ubrzo rođen dan. Pa je, ali ka... Dobro, krećemo s ovim lagani, ništa, to je kod tebe. Okej. Okej. Ja mislim da je. Ja isto mislim da je. Ajme meni. Mogu da pisaj koji si horoskop? Aj, eto možeš. Šta će ti to? Bonus. Plus. To ako palijem datum kapa dobijem pola voda. Pa mogu da ja napisat, znam nijako je. Sad ga sam palila! Ne dam se pisat do kraja. Aj. Ja mogu... Čekaj. Aj, okrenite na 3, 4, sad. Točno... 12.11. Oh! Ok, znači možemo se nastaviti, možemo nastaviti sigurno zato što ostajemo prijatelji. Ja mislim da ćeš reći možemo se nastaviti družiti. Pa je, kao. Možemo i to. Jesi škorpion? Jesam. Dobro, koji? Dupla škorpija. Šta napravi? Napravi ovu. Ok. A znam da je glupo, ali koje boje Angie ima oči? Sada ću me stjebat. Ja imam predobar odgovor, ovo je baš ono diplomatski. A kad tada ti točan? Blanaš. Zato što to su neke stvari, dobra je ona ima specifičnu boju, ali ja ono, kod nekih ljudi kad me pitaju, ono stane... Da. Stane. Da. I bau! Au. Ja sam pisala plavo-zelene. Pa čak nije ni netočno zato što ovo ovisi o svjetlosti. Aj pogledaj me, ali plave su. Dobro, meni su baš plave, ali nekad, na primjer, znaju mi ljudi reći da imam plavo-zelene, ono, na primjer, na večer, kad je tamno, pa... Dobro to. Sljedeće pitanje. Ojo meni. Šta je Angie trenirala kad je bila mlađa? Šta je trenirala? Da. Ja bih rekla ovo. A jesi ti više stvari trenirala? Pa jesam, ali jednu stvar sam najduže. Jednu stvar je ono baš što ja znam da je. Nesalo mi je. Ojme, ja znam da si ovo, ali sve ne znam, to je točno skroz. Ja ne znam da je to. Ja mislim da sam ovo dobro rekla. Čekaj. Ja sam uvjerena u ovo sigurno. Evo, stavit ću dva koja sam najviše pa ono. A ja znam onda i drugo, mogu i drugo. Ja sam mislila isključivo na jedan. Sad imam da pogodi taj. Ja neću ni jedan pogoditi. A ja sam onda sigurno sam pogodila taj. Čekaj, koji sportovi postoje? Evo, ja sam stavila dva u slučaju da, eto, pošto sam pričala s njim. Ali mogu li ja da stavi još jedan? Ne možeš! A neću, budi solidarno. A evo, neću, ajmo. 3, 4, 7. Karate i mažoretkinje. Mažoretkinje. Ja sam mislila karate. Ja sam mislila... Znam da smo i mi plesale mažoretkinje, pa si ti rekla. Zato što je ona se hvalila kad je ukrala moje curice, šta? Ukrala! Nisam ukrala, nego sam posudila. E, dobro, ajde, ista. Da joj pokaže. Sada se jeđi kako trenira karate. Pa karate sam najviše trenirala. Ja sam mislila da si judo. Ne, karate sam baš dugo trenirala. Da, da, da. Ovako. Angina prirodna boja kose. Ja sam zatvorila oči opet! Ti zatvori oči da ti ne vidim kosu, ono. Piše bez ovih znakova, zaborav sam da postoje, aj. Koji znakove, da? Šta te boli briga? Aj. Drsko i bahato. Ja možem mi okrenuti. A nije ono što nas nista, no? Kao nešto dugo piše za moj odgovor, neko. Ajde. Smeđa. Da, svjetlo smeđa ili tamno plava. Da, to je smeđa. Ozbiljno, ja sam mislila baš smeđa. Pa baš kao i meni pari. Meni ona mi je... Skori po izraz. Da. Nije. Meni ti je baš ono svjetla. A dobro, ajde. Smeđa, okej. Evo morate znati. Možda na njom ovo zadnji video napalo. Kao ono, okej. A dobro, sve im se možemo reći priznat. Pa je. Tako da ono. Pa je čak. Najdraži pjevač. Znam, znam! Ne, ne, tvoj najdraži celebrity crush. Znam. Ja isto znam. Vidjet ćemo. Ako je to taj. Ma 100% je.
sako ne mislimo na isto. Ja, budu ljudi napisala, ne ono što ja misliš napisati. A dobro je. Dobro je. Ne, ja sam napisana Justin Bieber. Ne, mislim. A ja znam na što si mislila. Istina, bravo. Ka, dobro je, mi znamo čak. Ha, čak me i zna. Nije loše. Jao, ljudi, koliko se ljudi skupila na prozore. Di Angie najviše voli jest, / koji je najdraži fast food objekt? U Splitu. Općen. To niti ne znaš. Znam, na šta misliš? Stani. Mislim da je pre... Aj, posljednji poljeno pitanje jer je... Aj, dobro prostudiraš. Najdraži fast food objekt. Znači, nebitno di. Odmah znaš koji je. Znači ono... Kad ti se najčešće ili? Na nego pa je... Koji mi je najdraži fast food? Ti najviše voli jest. A znači nebitno, jesam ni u Beogradu, jesam ni u Mostaru, jesam ni u Splitu, znači... Fast food, koji najviše volim jest. A mislim da će neko izgubi ovo igri, a to neću biti ja. A čekaj. Ajoj. Sad si me zbunio. Ali mislim da ti je to u stvari pojednostavilo pitanje, da. Kada te vidim ti tane. Ajme glupo, ajme glupo, već sam vidjela po brisu šta pišeš. Jer jel to ima u Beogradu glupa? 3-4 sad. Ja da mi znam. A kao fast food? A kao veće, nego McDonald's, nego... Brza hrana, još ti je rekla u Beogradu, jesu li ima Popaj u Beogradu? Pa može bi neki. Ne, ne, ni pamet. Ako ima neki Popaj u Beogradu, javi. Nek se javi, hit mi up, ono. Ovo stvarno morate biti ono povezane, šalim se. Saka bude ono nadešći film. Šalim se, glupavo je pitanje, ali ono teško da ćete to točno znati. Koliko, to ne zna ni ona sama, koliko trenutno ima followersa na Instagramu? Ja ću staviti ovako. Pa ja sam malo lupila. Ne. Ne znam. Ja mi da sam ja blizu. Ne, mislim da sam falila, ja, daj mi. A ne može ako si vidjela. Ne može. Ajde. 3-4 sata. Ja stala 45,2. Ja stala 42,5. Stani. 45,4. Okej, ja nisam definitivno bila bliže. Okej, okay, girls. Ja sam bila bliže. Je, bila je bliže, istina? Je, znači njoj ide. Znači njoj ide bolje. Eto, ma. Svjetljeli pobjednike. Eno, nisi ljube. Ha, jeli, na kapu su se ljubite. Angie ne gleda ljude, putim. Sljedeće pitanje, ajmo koncentracija. Pokrećeš ih. Koju srednju školu Angie išla? Znam! Ja ću napisao. Kako se to zove? To se u nas ovako zove. Pa bilo kako, kako se zove. Čuj, kako se zove? Pa ja ću to napisao onako seljački. Veži seljak. To što znaš, to će napisao. Ja isto. Ajme. Nešto puno pišeš, ne sviđa mi se. Kako se to kod nas zove ka... Jeste? Ja sada dentalno. Ja pisala u Mostaru ono za zub. Ja sada dentalno zove. Srednja medicinska škola za zubnog tehničara. Pa dobro, dentalna okay. Ja sam napisala okay. Ono za zube. Ono za zube. To je. Da se tako kaže Joda. I još sam napisala i di u Mostaru. Svaka čast. E, ovo stvarno isto morate znati, ono, ako ovo ne znate, kraj života. Koji je Angie najdraži broj? Ovaj već falila. Ja? Ja. Molim! Imam dva najdraža broja. A u, onda ne znam. Aj. A da. Aj ovako, ispočetka pitanja. Aj, stavit ću. Koji je Angie na... Stavit ću dva broja, ako barem jedno pogode, super. Da, ja sam, znam i ja oba. Dobra. Ja sam baš mislila na to specifično. Ja znam oba. Ajme. 8 i 11. Da. Jesi rekla da je to važa 11 i 11? Ja da. Sam mislila pa to 11. Da, ali ja sam napisala 8. Ali meni ti 8 inače najdraži broj, tako da ono, 8 i 11, da. Ti živi, Angie najbolja prijateljica. Čekaj, ti imaš neku drugu prijateljicu, ali nini. Ajme, ćeš mi oprositi, molim. Ja znam da živi tvoja najbolja prijateljica. Moja. Sada je pisala za sebe 100%. Hoći napisati svoju adresu? Ne. Ja sam napisala Mejašina. Ja sam
napisala me Jašima da tamo živi najbolja prijateljica. Ovako istina, moje dvije najdraže prijateljice žive na me Jašima, to je sa Splitu njih dvije, ali moja jedna jako, jako draga prijateljica koja se odselila i na to je bave misli, živi u Australiji. Da. Je li Angie lomila ikad ikakvu kost? Ovako na njoj ne bi rekla. Mogu ja sa slomi uspok. I ako jesam koju? Ovako me ne izgleda da je. Ej, ako je koju? Ja mi znao trik pita. Ajme, neki dolazi s balonom, bit ću se. Ajde. Ja moram malo to propomotri. Ja mislim da znam! A 100% ne zna, čim misli da zna? Evo ga. Ajde. Sad. Ne. Ja sam znala, je prst! Ostao mi gleda, si slomila prst. Ne. Ja sam slomila prst? Nožni prst, da. Nisam ga slomila. Nožni prst da je slomila. Nisam baš. Nisam lomila ništa. Evo, ja sam napisala uglavnom, ne. Uglavnom, toliko o tome koliko me moje prije znaju ili ti ga ne pa, znaju. Pa sve smo skoro znali, osim zato u priju koja ne postoji. Uglavnom. Kada ono, ja imam više prijatelja, nema samo vas. Uglavnom, ljudi, ako želite još ovoga, ali da vi postavljate pitanja, postavljate pitanja u komentare ili u tim... Ovo sad kada, Pavel je dobro postavio. Ne, Pavel je odlično postavlja pitanja, Pavel odradio je savršen posao, ali ako želite da postavljamo njima pitanja koja vi postavljate i čitamo vaša imena, obavezno pišite dolje u komentare, tako da idući video snimamo sa vašim pitanjima i pozdravljamo vas ako budu super pitanja, tako da budite kreativni. Be creative. Hvala Pave, prikaži se. Hvala Pave što si bio u ovom vlogu. Ajka, se lijepo prikazala. Znate šta trebate raditi, zapratite nas na Instagramu, subscribe-ajte se na kanal, a mi se naravno vidimo gdje. Uđućem video. Ćao. Isuse Bože, jadna moja kamera.